To smo videli sada sa obe strane. Još jedno koleno Miloševića. Još jedno koleno, ponovo baca koleno Milošević. Još jedno koleno. Lepo pogađa ovde Milošić, desni kroše. Još jedno koleno, pa desni, pa levi kroše, pa ova serija ne prestaje. Još jedno koleno, još jedan kroše. Ponavlja seriju u krug Milošević. Dobar sada po telu. Ovde može da bude i poanje. Odlično. Odlično koleno Miloševića. Još jedno koleno ne uzvraća. Takmičar Mađarske stoji u uglu. Nepomično. Odličan kroše sada Miloševića. Još jedan levi potom desno koleno. Kakva serija. Ne dozvoljava Rolandu da izađe uopšte iz ugla. Odličan desni kroše sada Miloševića. Pogađa po telu levim i uzvraća odmah kolenom. Koliko je samo udaraca ovde dobio Roland.